Nismo se dogovarali, ali ću da vas pitam, ovde smo na stadionu. Neću to, da li će Radnički ući ili neće ući, to je već stvar fudbala. Međutim, vi dobro znate, a gazduje sportski centar brojnim objektima, najmanje se ulagalo ovde. Zašto? Vi imate minimalan jedan deo para za održavanje ovde, to je poslovna politika, ako hoćete, kažete mi, komunalac to radi. Međutim, evo pogledajte i atletsku stazu i tribine, sada se mnogo toga traži. Šta vi kažete ovako na prvu loptu? Pa evo, ja da kažem da je dat nama na upravljanje od strane grada Pirota, gradski stadion, ali prosto mi imamo jedan tender na koji se javi samo komunalac u toku godine, što se mene lično tiče, mislim da komunalac dobro održava ovo. Pogledajte teren, teren nikad bolje nije bio. Zelene površine. A što se tiče drugog ona pitanja, mislim da je strategija grada da ovde prosto sada sve što se uloži da će verovatno da će da se projektuje potpuno novi stadion i mislim da je došlo vreme i zato i grad trenutno ulaže, jer je malo u suštini mislim da je došlo vreme da se ceo stadion rekonstruiše, možda se napravi. Ja bih rekao da se kasni, ali nije se znalo ko je pre. Mnogo posla je bilo. I prosto mi u sportskom centru, kažem, imamo od Kea svih objekata do skijališta gore zatvorenog bazena, a znate sami da imamo, mnogi ljudi ne znaju da mi u uslovima zabrane zapošljavanja radimo, prosto svi ovi novi objekti od teniskih terena. I da imate i limit za zarade, o tome smo pričali. I taj imamo problem. Tako da stvarno, što se tiče gradskog stadiona, mislim da je sad on na ovakvu nivou kakav jeste, sigurno zaslužuje Pirot kao grad fudbala jednu ozbiljnu rekonstrukciju. Mislim da je gradonačelnik Vlada Vasić i na vezi. Znam da su bili projektanti kod njega iz Fudbalskog saveza Srbije. I mislim da se radi na tome da od ovog dela koji je sada optimalan, kažem, dobri su travni tereni, bude u budućnosti jedan od najlepših stadiona u Srbiji. Ajde sad da ne filozofiramo, tamo sa one strane vidite od tribina ima prostora. Ovaj hotel stadion je nekad bio ekskluzivan. Koliko se desi da Radnički upadne, šta ćemo? Da li postoji neka varijanta za neko brzo rešavanje nečega? Sigurno. Ja sam sa Tolićem već pričao. Znači, kao i uvek, grad Pirot, sport centar, komunalac će ekstremno brzo nalaziti rešenja, ali verujte mi, kada se radi o svim tim planovima, nama je vrlo teško, jer mi moramo da planiramo budžet septembra godine. Državni revizori su nam bili, meni su ovde pisali prijeve za gradski stadion, prosto, evo da vede kako teško funkcionišamo. Kad je bilo Prvomajsko, tu je pukao hidrant i voda je curila svuda, moja ekipa je razvalila vrata, ušla je, popravila je hidrant, ja sam platio to, dobio sam prijavu da sam platio nešto što nije moje, inače bi ovde sve bila poplava. Teško je da se funkcioniše, naročito ako ste ustanova kao mi, i stvarno kažem, sa ovilikim brojem objekata mi dobro i funkcionišemo. Dobro, ajde, sad izlazimo malo iz teme. Ja ne znam kako je kod drugih, ali ako bi funkcionisali, recimo, kao javno preduzeće, onda bi imali odrešene ruke, plan i program, raspoloživo sredstvo i to bi bilo drugačije. Pa jeste, onda se javlja drugi problem, onda bi morali da naplaćujemo od sportskih klubova termine za održavanje treninga i ja mislim da bi imali problema. Pa dobro, neka finansira grad, pa naplaćujte. Da li bi opstao pirotski sport? Onda bi postojao onaj ko može da plaća. Pa da, ali generalno sada na ovoj tački, posle korone, kada je stvarno uopšte sve se poremetilo, taman smo vratili, kažem, i masovnost i svi naši termini su puni. Mislim da bi to bio udarac. Prosto smo već duži niz godina navikli sportske klubove. A ako bi počeli da poslujemo tržišno, mislim da, moj lični stav, ja nisam za to da ostanu besplatno termini. Znate šta je sve u zapisniku, šta sve stoji? Znam, ja sam posle i pročitao taj zapisnik. Otprilike ima dosta i realnih stvari, ali da se vrati na glavno pitanje, sve to može da se uradi, radi se čak i atletskim stazama i sve to fizički, ako Radnički uđe u prvu ligu. Ali to treba raditi bez obzira na... Mi ćemo upaliti, znači, ali evo ja da vam kažem, ja sam sad, koliko mi objekata imamo, ja
prosto kada sam gradonačelnik upisao koliko para meni treba za rekonstrukciju svih objekata, to je ekstremno velika suma. Evo, pitch teren pored zatvorenog bazena treba već 7 godina, treba se zameni cela veštačka trava. I uopšte imamo ogromne investicije prosto za budžet grada Pirota, sve to da se odradi bilo bi mnogo. Ovde na stadionu, samo ove ograde, mi smo nešto ovu logorsku žicu smo skinuli, to je bilo stvarno tu što je bilo i ono što možemo da uradimo mi kao sportci, mi uradimo. Kažem, potrebno je puno para. Jeste ulazili u slučionicu? Jesam. Jeste ulazili u onaj mali prostor gde se radi protokol, vešeraj, sanitarni čvor? Mi smo tu okrećili prostorije, sad imamo ponovo planu da okrećemo ove godine. I to je što se tiče toga, ima, kažem, puno tribine prokišnjavaju i to su sve veliki problemi, pričamo o velikim problemima i bilo bi stvarno nedomaćinsko u ovom sada mi imamo neke predmere i predračune da krećemo u neku rekonstrukciju zbiljno, a da znamo da će država da finansira nov stadion. Znači, otprilike po meni je to... Pa imate li zeleno svetlo od države? Ja još uvek ne, koliko znam. Ne znam za to. Znam da su bili projektanti kod gradonačelnika iz Fudbalskog saveza Srbije i da je to pitanje pokrenuto.